21 i 20. Većina ukućena je došla u ispovedovnicu da traži krivca za upropašćenu gozbu. A čuo si, vrate, šta je problem? Neko nam je sve posolio. Sve što smo na toču i sve. Uništeno je sve što sam ja radila. Je i vi znate na kamerama. To je ugroženje, ugroženje. To je direktno. Ne mogu ja da kažem, što se u pitanju je isključivo hrana koju ja jedem i koju jedino mogu da jedem. Sve što sam radila ceo dan je namerno uništeno. To znači da je so sipana u ogromnoj količini, ne samo na voće koje je upilo, nego je sipana i na tortu, sipana je na salate i to u ogromnoj količini. Znači, potpuno upropašćena.